7. mart 2023. Gledate Uranak. Uživo iz studija K1 televizije. Jovana Joksimović. Da čujete šta kaže jedno novo istraživanje. Psi lutalice u Černobilju genetski su različiti u odnosu na one koji žive dalje od nuklearke. Naslovna strana današnje Politike donosi analizu o one teme o kojoj smo želi novu sednicu o Kosmetu. To je zaključak, ali i centralna tema na naslovnoj strani Politike. Inflacija bi na kraju 2023. trebalo da bude upola niža. 10.000 vojnika, to je centralna tema na naslovnoj strani Večernjih novosti. Kurti priprema novi trik sa Zapadom, rešeni da nam u Ujedinjenim nacijama izbiju ruske i kineske. I naslovna strana Alo, da vidite o čemu oni pišu, o Milošu Jovanoviću koji od stranaca nije dobio samo pasoš, već kako ovde piše i velike pare. Naslovna strana današnjeg portala K1info.rs, prvi dan Kopaonik biznis foruma, država kaže da nam je dobro, privrednici da kriza tek dolazi i to kao tsunami. Navedeno je da će rast srpskog BDP-a od 2023. biti oko 2%, dok će u Nemačkoj biti od 5 do 7%, piše K1. I našeg ministra koji dobija, odnosno država naša dobija grant za Tiršovu 2 juče. Pitate da će možda biti sankcije Rusiji ukoliko nastavi da isporučuje oružje. Dobrodošla. Dobar dan, hvala, bolje vas našla. Pa šta ćemo sada? Smo raspoloženi ili smo neraspoloženi za Ja vreme ovog razmišljam, punog kad god kod tebe dolazim, mi se uvek nekako dotaknemo teme meseca, tako da smo postale analitičarke za mesec i za promene. Pun mesec je inače doba u toku jednog razdoblja od mesec dana kada su žene podložnije njegovom uticaju, jer mi žene uglavnom ustalasamo i emotivno i po ponašanju. Što znači sledeće teme? Koje su aktuelne u narednom periodu? Su recimo u podznaku Ovan, imaće i Jupiter u drugom polju, dakle njima se otvara mogućnost da zarade više novca. Konkretno kada pričamo o punom mesecu, intenzivnije će uticati na blizance, device, strelčeve i ribe. Je svet prodrmala ona prva velika ekonomska kriza. Jeste, tad je Pluton ušao u znak Jarca, vidiš koliko dugo on ostaje u jednom znaku i zanimljivo je da smo sad baš od 11. februara do 23. marta sa tranzitnim Plutonom nad poslednjem malefičnom. Hajde više da se okrenemo veri, da budemo u molitvi iskreno, hajde da meditiramo, hajde da uradimo nešto na dizanju na viši kvantni nivo i onda tako kad se ljudi kolektivno bude, ja verujem